ako verujemo da Isus umri i vaskrse, tako će i Bog one koji su usnuli u Isusu dovesti se njih. U svetu tajnu pričešća sa Gospodom sklopila svoje ovozemaljske oči, a otvorila ono srce nebesko, gde odlazi pred našega Gospoda i Tvorca sa nadom, verom, da će postaviti tamo gde pravedni obitavaju, gde se nalaze oni koje je tokom svoga života ona ovde na zemlji ispratila. Neka uspomena na našu Merimu živi u srcima našima, živeće sigurno i kroz sva ona dela koje ona iza sebe ostavila, a ostavila ih je zaista mnogo, te smo i mi ponosni na nju, kao što će ona biti ponosni na nas.